domaćinima ovde, odnosno osobi koji će da se večeras isto ugostiti. Tako da, jedan aplauza ih, može. I muzika, Čačani su tu, potrudit će se kao i uvek i do sada, mi se znamo, vidjet ćete divna muzika da nam donesi dobro raspoloženje, da malo igramo, da se veselimo. Mislim da je danas bio jedan uspešan radni dan i da ćemo taj dan da završimo sa ovom divnom večeri. Ja vam želim sve najbolje, sutra ujutru isto tako malo ćemo da poravimo neke temice. Pošto vam danas nije bilo dosadno, neće ni sutra sigurno. A sad bih dao reč onom zadrugaru, jer imamo ovde dva zadrugara, Meha i Lazi, ja ću Lazi da poznajem. On je Čačani, pa hoće Čačani da pohvalim malo. Dakle, hvala vam, uživajte u večeri. Hvala. Da smo nikako predavanje završili smo jutros. Šta sam htjeli da kažemo, da Akademija Filipović sa nama sarađuje, evo ga i neko je tu, te učeničke zadruge uspešno rade njegove industrije tamo, reći će to. Mi smo osnovna škola, ovo je srednja škola, ali interesantno su računi već razmenjeni i da smo imali transakcije. Znači, uspeli smo nešto da zaradimo. Neću da pričam dugo, drago mi je da smo s Vratislavom i da je uvek lepo ovde i u Banji, gde smo bili prošle godine u Novom Pazaru, imali smo isto skup, tako da viđat ćemo se, nadam se, stalno, evo želim da svaki mesec pravi jednu priču, pa da, i da se družimo. A pre nego što ja odem odavde, samo da pozdravim moju Karizmu Plus, moje Čačanje, oni su bili u Novom Pazaru, došli se do Banje, želim vam lepo i ugodno večer sa njima. Zvoli mi. Dobar večer i od mene. Pa evo, kao što je rekao i Bratislav i Lazo, mislim da smo jedna od đačkih zadruga koja najuspešnije radi u regionu. Već 4. godinu dobijamo sredstva od ministarstva, da smo dobili 700.000 dinara, sama jedna škola je dobila 720, tako da zaista imamo opremljene radionice. Prošle godine su neki direktori dolazili kod nas, obilazili i tako dalje. Naravno, nama je lakše zato što imamo područje rada tekstilstva i kožarstva koje razvijamo i tako dalje. Tako da sve što treba iskustvo, nešto da pomognemo, tu smo svojim na raspolaganju i zatim je čast zadovoljstvo i da sarađujem sa gospodinom Filipovićem, odnosno Akademijom Filipović, sa Lazarom i zaista je divno bilo sinoć. Nadam se večeras kao i uvek i lep provod, želim svim. Hvala. Hvala. Mi ćemo večeras imati jedno dosta iznenađenje, ali sad neću da najavimo, javit će se ovim sam kad bude došao moment, tako da uživat ćete viši struko. Hvala, još jednom uživajte muzika, sad. Naša draga kolegica Milica.